pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dobroveče, dobri ljudi, dobroveče narodnjački svete sa dugine planete. Volim kad krenem emisiju u Rimi, to samo znači da će biti jedno pravo umetničko-poetsko veče. A da bi to tako i bilo, dragi prijatelji, to ne zavisi samo od moje malenkosti, to zavisi naročito od gosta. E sad, kad su gosti u pitanju, moram da primetim naročito ovako na kraju godine. Javljaju se, boga mi, neki mlađi, onako nakostrešeni, koji su tek zakoračili nekim čak i grandioznim stazama naše estrade, pa kažu, e, jel mogu ja za kraj ove godine? Reko, polako, sinovac, dozvoli mi da biram ja, da mi za kraj 2015. godine u emisiju Pesma kao lek dođe dama koja s pravom može da se nazove diva srpske narodne muzike, koja je svoju estradnu slavu stekla još na prostorima bivše Jugoslavije. Jugoslavije više nema, ali zato ona traje skoro pola veka, a njeno ime je Jasna Kočijašević. U to ime dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na ovako sjajnu najavi. U trenutku sam se zapitala, se to sve odnosi na mene. A ipak ste se prepoznali na kraju. Jesam, makar jesam, da, drago mi je, da, drago mi je da sam gost baš u ovoj emisiji, posljednjoj u ovoj godini. Baš mi je drago, hvala, hvala pa, na izboru. Pa moje emisije su, ako hvala već, na izboru, pravi je. Naravno, naravno, pošto ste vi imali čast da, ajde da kažem, vašim pesmama lečite i moje radio slušalce. Ovo je sad prvi put da mi dođete u jednu televizijsku emisiju, baš zato što su i vaše pesme lekovite, a moje emisije upravo imaju te neke lekovite nazive. Dobra smo kombinacija i nadam se da će to i gledaoci koji će biti sa nama, jel, u periodu koji pred nama, da potvrde, kako da se slože sa nama. Kako da ne. E sad ovako, pričajući sa raznoraznim velikanima narodne muzike, a primetili ste da uglavnom velikani gostuju u mojim emisijama, jedan od velikana, zove se Dragoslav Mihajlović Kanarinac, mi je rekao da je između ostalog propevao i zbog toga što je kao đak pešak morao da prkosi grmovima, odnosno gromovima tamo oko Svrljiga. Šta je vas pokrenulo da propevate? Znam neke političare koji propevaju tek u nekim poznijim godinama. Vi ste propevali kao devojčurak. Pa jednostavno osetila sam još kao dete da lepo pevam. Ja osetila, komšije to čule i prosto volela sam da pevam, iskreno da budem, ne iz inata kao Dragan Gromovima. Gromovima, ne, ne, nisam neko ko je od inata. Pevala u školi, pevala posle škole, pevala šta god da radim, a pritom nisam imala ambiciju da mi to bude profesija. Nisam uopšte razmišljala o tome. Koliko se sjećam, u to vreme to nije bilo baš neko društveno poželjno zanimanje, naročito za roditelje. Koliko se sjećam? Pa skoro da je tako. Pa ja verujem, moj tata, a pogotovo mama, da su znali da će mi to biti profesija, pa ne verujem da bih imala podršku koju sam imala. Meni ni dan danas nije jasno, posle toliko godina, jeli, na ovim prostorima estradnim i njih već odavno nema, šta je bio motiv? Znači, nije bio finansijski razlog da me, eto tako, podržali, da me guraju u sve te strade. Jednostavno, pevalo se u mojoj kući i prosto smo
bili srećni kad se peva i ajde da neko još čuje to lepo pevanje i prosto hajde. Kod mene sve to nekako išlo slučajno, stihijski, naravno najviše zahvaljujući dragom Bogu koji mi je dao glas, ništa toga ne bi bilo da nije toga. Zaista, prosto to je tako, desilo se. I najspontanije moguće, jel da? Upravo tako. Do dana današnjeg. A da se i vi uverite, dragi prijatelji, u to da je naša poštovana Jasna Kočijašević imala rašta da se rodi, što bi rekao Njegoš. Ajmo odmah da krenemo sa pesmom od davnina, a koja je baš onako dižuća za sve prilike i za sve situacije. Inače, obično se Jasna kaže da pevači pevaju najčešće u stojećem stavu, neki kažu prihvataju i sedeći, a znam i neke koji su pevali iz klečećeg, a neki mi su se hvalili da su pevali iz rukovodećeg položaja. Koji su sve vama položaje u životu najviše odgovarali? Stojeći. Ipak stojeći. Stojeći, iz te perspektive nekako imam najbolju kontrolu nad svim. Još ako je štikla visoka, onda s te visine sve imam na oku. Ko na štikli, aki malo stoji, više vidi no najbe štikle. Opet malo da parafraziram Njegoša, a ovako peva Jasna Kočijašević. Pesma kao lek. U emisiji Pesma kao lek, na moje oduševljenje, a verujem i na vaše, trajno zadovoljstvo Jasna Kočijašević, od večeras imaćete prilike, ne samo u večerašnjoj emisiji, nego naravno i za sva vremena, da i vi sami, dragi moji prijatelji, širom sveta koji volite pravu narodnu muziku, poželite neku pesmu iz repertoara Jasne Kočijašević, a vidjet ćete večeras, ni jedna pesma ne liči na onu drugu. Barem se tako potrudio urednik muzičke ove emisije. A kad smo kod gledalaca širom sveta, ja za izvesan broj tih gledalaca garantujem, znam koliko je ova televizija gledana u Americi, često idem tamo, imam sestru, pa znam, u toku sam. Mogu ljudi da nemaju RTS ili da nemaju dalje. Ali duga mora da se ima. Pa ja sam, da ne kažem sad koliko njih već obavestila, za njih sam sigurna da su se sad namontirali ispred kompjutera i gledaju i slušaju. Jasna, pomenuli smo ovako čisto u nekom uopštenom, da kažem, vidu i vaše roditelje. E sad da kažemo malo taj biološki gen. Jedna pesma koju ste snimili kaže: u struku sam tanka, laka, prava Vojvođanka. E sad, stalno sam razmišljao... Jeste. Ovaj kamerman je dobio od vas priznanje da vas je učinio baš tako. E, dobro. Dobro. Nego, da se ja vratim tom, dakle, vojvođanskom ambijentu u kome ste, da kažemo, ponikli, porasli. Međutim, sad razmišljam o ovom repertoarskom vašem ambijentu, pa tu je zapravo najmanje vojvođanskih pesama, gotovo da ih nema. Kako i zašto? Pa ja sam ono tri u jednom, kao ono kafa, rođena u Skoplju, leži mi makedonski repertoar. Samo rođena. Od majke Bosanke, Sarajke i tate Sremca. Pa verovatno je iz tog razloga genetike, jeli, i ove, vaspitanja i odrastanja uz majku, meni memorisano glavi od najranijih detinjstva Sevdah. Moja mama je krasno pevala, krasno, krasno, prekrasno. Naravno, Sevdah, i to je ono što prvo što sam slušala i kad nismo imali radio u kući. To ste vi slušali još u stomaku maminom. Da pa moguće, jer moja mama je pevala. Slušajte, ta neka postoji, evo kolega se smeje kad ja to pričam, ali ja svom poslu prilazim i sa naučne strane. Najveći srpski um živi, profesor dr. Vladeta Jerotić, je davno uspeo da dokaže da dete ne samo da uči one osnove života od prve do neke treće ili pete godine, nego najviše nauči baš u stomaku. To su čak i još neki naučnici potvrdili i dokazali. Prema tome, nije to slučaj. Pa eto, ispada da je u mom slučaju to baš potvrđeno da je tako. Da.
I valjda otuda i volim Sevdah, volim da. I ležim i to su bile pesme prve koje sam pevala. A s obzirom na podneblje gde sam ipak odrastala, to je da. Srem, volim i sremačku pesmu, volim kad odem u neku od tih kafana u Sremu, mm-hmm. tamburaše i kad krenu... Volite tamburaše? Volim, kako da ne volim. Sa tim repertoarom iz Srema baš me onako dignu. Ali ja ako pevušim ili pevam ono i za svoju dušu mm-hmm. i kako god, ako radim nešto u kući, krenut ću spontano Sevdah. Ipak Sevdah, da. Da. E sad, što se tiče gramofonske ploče i snimanja i diskografije, tu ste počeli onako ćirilično, reklo bi se, onako kao jedan devojčurak, pevušeći, kako beše pesma, hej, hej, momci bre. Po selu se šapuće da sam najlepša, svi bi momci želeli da sam njihova. Mah, nije to krenulo sa ćirilicom što sam ja htela da biram ćirilicu, nego prosto tako se namestilo, to su mi ponudili i mislim šta god da su mi ponudili tada u 17 godina, za Boga, ukazala mi se daj, prilika daš, da snimim prvu ploču, alo. Jel to taj devojčurak? Ja. Ovako da pokažemo, samo da mi ne ispadne ploča iz omota, šta ste, takvi ja, su bili omoti skromni. Da. E, a haljina crna, beli vez, onaj sitan, ona pokrstica koju sam ja lično vezla, da, znači tu oko dekoltea i skroz dole po obodu haljine. Kao devojka, kao tinejdžerka sa 15-16 godina vi ste ovo. Pa da, to smo iz predmeta domaćinstvo imali domaćinstvo, to da radimo, da. I onda sam tu počela, sada pitam kolegu, jesi imao domaćinstvo u školu? Pa, šta da ti kažem, mnogo si toga propustio. Ovi današnji niti imaju domaćinstvo, niti imaju odbranu i zaštitu, niti imaju prvu pomoć i vrhunac svega nemaju ni vojsku. Pa koliko jasno? Vidim živi i zdravi, ništa im ne fali. Dobro, pa ne znam koliko je dobro. Baš da li ništa ne fali, ne bi se složio ovom pa priliku. Pa ne, kad malo razmislim šta smo sve učili i šta sve znam, pa ne znam zaista da li je to vrlina znati toliko ili mana. A o društvenom samoupravljanju i marksizmu da ne priču. Pa, to su više bili muški predmeti. Ovo vez, kuvanje, majstorisanje, sve smo mi to učili, ja to znam. Za domaćinstvo, za ovaj vez, zaista svaka čast. Da. To je. E, a onda, imala sam jednu haljinu koju sam vezla, koja imala još širu borduru i mnogo više veza. I onda, jaoj, da li da kažem ili da ne kažem? Mm-hmm. To sam vezla noću, kada mama i tata legnu, jer ako sedim do kasno noć, to je moglo da se sedi, samo ako ću da učim. Ali ja naučim i onda odem u špajz, jer smo tamo imali najjaču sjelicu i nimalo šanse, tu su bila drvena vrata, da oni vide svetlo, da me oda. I onda sedim u špajzu i vezem to do osvane, malte ne, da sam već išla u gimnaziju i ujutru pravo na autobus u Staru Pazovu školu. Izvezem haljinu, znači to je bila bordura od 13 cm, skroz popunjena vezom, onom sitnom, najsitnijom pokrsticom, pa nije ni čudo što nosim naočare. Oko rukava i tu, i onda se, a haljina je bila onako glok, odavde se širila na dole. I onda, šta se desi? Oslabim ja prilično i srećna, presrećna što konačno imam zadovoljavajuću figuru i rešim ja tu haljinu da stesnim. Ubeđivala mene krojačica, u redu stesni, ali nemoj da sečeš taj vez što si vezla, što si se mučila. Ne, ja se nikad više neću ugojiti, meni to ne treba. Prema tome da zaključimo, poštovani prijatelji, za razliku od ovih nekih današnjih estradnih zvezda naše takozvane folk muzike, koje potroše 5 minuta nabrajajući ko se pobrinuo za njihov styling, neka se zna, za styling svoje prve ploče pobrinula se sama Jasna Kočijašević. Jesam dobro rekao? Ponosna, da. Tako je. E, a mi smo ponosni, Boga mi, na sljedeću pesmu, slobodno mogu da kažem pesmetinu, s obzirom da je snimljena po mom računu predno 45 godina, čućete kako zvuči Jasna Kočijašević uz Vuka Karadžića, srpske narodne muzike, Miodraga Todorovića, Krnjevca u pesmi Zašto svićeš tako rano? Mija Krnjevac je pesmu komponovao, a
prelepe reči napisao pesnik, pravi pesnik Panta Radivojević, a pevač je u to vreme devojčurak Jasna Kočijaša. I ja sam srećna što mi je dozvoljeno, ta je pesma zamišljena u rubato varijanti, a moja ideja bila da je snimim u ovom laganom ritmu, i to mi je Čekamijekanjeva dozvolio i uvažio moju sugestiju, i baš mi je bilo drago, i to je to, znači jedina sam ja koja to ima u toj verziji. Baš u toj verziji, molim vas, ja želim ovo da narod vidi. Pa to je vidi. Sjajno. Da se vidi, molim vas, jedan devojčurak je dobio da snimi, evo, slikajte se u svoju ploču, kolega, umiksaj ovo, bravo. Da vidim da li ličim. Da se zna, dragi moji prijatelji, dakle, velika narodne muzike Miodrag Todorović Krnjevac dao je, pa u to vrijeme koliko godina? Nepunih 20, ili tako? Ajde da kažemo 20. Pa nije, imala sam 18 pa, godina. Pa, Snimila je jednu od najlepših Krnjevčevih pesama Zašto svi ćeš tako rano? Pesma kao lek. Umilni. Upravo komentarišemo, dragi prijatelji, ove neke velikane iz moje špice i ajde da kažem ovako jedan vaš umetnički utisak i ocena špice emisije. Bila bi idealna da sam i ja u toj špici. Poštajno rečeno. Krajnje vreme. Ali, s obzirom da ja priznajem, evo javno priznajem, u ovoj ekipi ipak ima možda, da kažem, jedan do dvojica koji su se blago prošvercovali. Nikada znači jednog da. Mene dubacite i onda će biti idealna. Da. A inače, stvarno je sjajna. Evo, baš gledam zaista dve legende naše narodne muzike. Teta Radojka Živković i Čekamija Krnjevac. Bože, koji su oni likovi, što bi se to reklo u današnje vreme, današnjim žargonom. Imala sam i sreću i čast i zadovoljstvo da ih poznajem. Da radim, odlazim u kuću, da sam dobro došla, da me gledaju i prihvate kao svoje dete, a ja snishodljiva, sramežljiva, puna poštovanja, pa mi treba vremena da se opustim, da krenem da radim ono zašto sam otišla kod njih. Zaista sam srećna. Pa se sećam, Čekatina je došao u Pazovu, kad su čuli za mene, došao da priča sa tatom, da me pusti, da idem sa njima na koncerte. I kao, a tata moj, kad su tako neki važni razgovori, ajde kao da se sklonim. Ja sam se naravno sklonila i načuljila uvo da vidim da li će da se dogovore. I naravno, Čekatina je rekao da ću da budem sa njima, da će o meni da brinu kao o svom detetu, što je stvarno i bilo. I to je nešto nezaboravno. I toliko sam srećna što još uvek me služi i sećanje i pamćenje i, jeli, pamet da se sećam tih stvari. Kad bi mogla nekako to što sam doživela, ta sećanja, kad bi mogla da ih pretvorim u film, da to ekranizujem i da mogu sad to sve tako da ponovo vidim. Da opet vidite te drage ljude, bravo za vas. E sad, svjedoci smo, poštovana Jasna, zadnjih godina, naročito tih, ja bih rekao, više glamuroznih i grandioznih audicija. E sad, moja malenkost naravno nikad nije imala dlake na jeziku, što zna moja publika, pa su i mene neki moji ispisnici pitali, a šta misliš sad, koja je audicija bolja, koji ti je žiri, ne znam, autentičniji i tako dalje. Moj odgovor je, na primjer, sljedeći. Isto to, samo malo drugčije, ili što bi rekao Brana Crnčević, nekad bejah ciganin, a sada sam Rom, kakva divna promjena u životu mom. I onda sam dao svoj sud o tome kakva je razlika između jedne i druge audicije na sljedeći način. Pa jedina i suštinska razlika je što jedni glasaju iz stolice, a drugi glasaju iz dizalice. E sad, u vezi audicije želim vas da pitam, vi niste naravno kod njih polagali audiciju, ali ste ipak morali imati neki javni nastup. Zanima me pred kim i koja je otprilike bila neka vaša ta prva, pod znacima navoda, audicija, ipak i ko vam je rekao, od tebe će biti nešto. Pa da budem iskrena,
Nisam imala audiciju. Mm-hmm. Naime, bilo je situacija da su diskografske kuće raspisivale, da, ipak je to bila audicija, ali ne ocena i procena mene, nego ono javna audicija, pa se mnogo kandidata, među kojima sam bila i ja, prijavi, otpevamo, ostavimo ili ne ostavimo utisak, naravno ko bude, jeli, ko prođe, snimit će nešto. Meni su uvek govorili da sam prošla, ali nikad nisam snimila ništa, niti znam da je neko posle tih audicija snimao. Da, stvarno, da. Ne znam, eto. Mislim, možda jeste, ali ja znam da nisam i onda me nije ni bilo briga ko jeste. Znači, to moje snimanje desilo se, znači, prve ploče prosto slučajno, ako postoji slučaj, jel? Ili valjda trebalo to tako da se desi sudbinski, ako već idem na audicije pa ne snimim tamo, da me pogleda onaj dozgor i da mi napravi neku drugu situaciju da snimim, pa više verujem u to. Recimo za Radio Beograd, ja znam kolege koji su polagali izvesnu audiciju da bi snimali, kao trajne snimke. Da. Ja nisam ni tu imala audiciju. Čak ni u Radio Beogradu nisam snimala audiciju. Prosto snimim, naravno pri tom koliko god da damo maksimum od sebe i orkestar i ja kao pevač, postoji komisija koja to pregleda, pa da. Kaže ovo ostaje u trajnom arhivi ili u fonoteci. Ali ipak neke zvanične audicije nije bilo. Nisam imala. Hteo da čujem i da ceo svet zna i da čuje, upravo zato što mnogi meni kažu, pa znaš, ti svemu kontriraš, pa i njihovim takvim grandioznim i glamuroznim audicijama, ali ja znam mnogo velikana narodne muzike koji su postali to što jesu bez nekih zvaničnih audicija. Čak i na Radio Beogradu snimajući trajne snimke, od kojih ćemo brojne večeras i čuti. Sledeća, doduše nije trajni snimak, ali zvuči kao trajni snimak s obzirom na činjenicu da je snimena 1975. Pesmu Moj Dilbere kud se šećeš, žargonski rečeno kad je u pitanju muški svet, zakucao je naravno Safet Isović. A sad ćete vi čuti verziju koja je snimljena po mom dobrom računu 13 godina pre Safetove verzije Moj Dilbere kud se šećeš. A znate ko je snimio? Pa Jasna Kočijašević uz ansambl Dragana Aleksandrića, čak i pre Safeta Isovića. Pesma kao lek. U emisiji Pesma kao lek, gost Jasna Kočijašević. E sad, kao što svako veliko delo umetničko treba da ima i muški i ženski primjerak. Naprimjer, Hazarski rečnik Milorada Pavića ima muški primjerak, ima ženski primjerak. Moj Dilbere kud se šećeš ima, naravno, najreprezentativniji muški primjerak u izvedbi nenadmašnog Safeta Isovića, a kad je u pitanju ženski primjerak, ja biram ovaj. Mada je ovo još snimano od strane poštovanih koleginica, ali, boga mi, kad već spomenu Safeta Isovića, u kakvoj vam je uspomeni ostao taj velikan pevačina nad pevačima, ajde da kažem? Pa, bilo koju definiciju sad ja još da dodam na to, samo bih se ponovila. Zaista se slažem s tim, car Sevdaha. I imala sam privilegiju i čast da mlada radim sa njim. Imali smo u nekom periodu istog menadžera, tako da smo imali baš ovako zajednički nastupa prilično i turneja. Sa uživanjem sam slušala i gledala njegov nastup. Znači, kao mlada pevala sam pre njega. Mm-hmm. On je završavao koncert. Znači, kako završim svoje pevanje, jurim da se presvučem, ako je hladno, da se utoplim. I onda stojim na bini tamo negdje iza zavese i gledam ga i slušam. Znači, toliko jedan o glasovnim mogućnostima, jeli, naravno, zaista naravno, neponovljiv. Naravno. Improvizator, njemu je svaka strofa, svaki stih drugačiji. A onako sladak, imao je to nešto specifično i u maniru, kad okrene ovako glavu, pa kad se isprsi. I ove moje Dilbere, ono čuveno,
da, neverovatan. Jasne, jasne. Zaista, zaista, ne, memorisan mi je za sva vremena. Jako mi je žao što, eto, za malo nisam prisustvovala njegovom posljednjem koncertu u Skenderiji. Da. Njegovom i oproštenom od publike, yes, i tako. A da mi još više bude žao, bila sam u to vreme u Sarajevu i trebala sam da se pojavim na jednoj veoma gledano našoj televiziji, na RTS-u, sutradan veče. I da sam ostala na koncertu, ne bih stigla na to, a to je bila neka novina u ciklusu tih emisija gde je jedan pevač bio gost i voditelj emisije na RTS-u i baš sam ja trebala da budem voditelj. A, sećam se toga. Sećam se kad je Radiša Urošević između ostalog bio on voditelj, i onda sam se ja ovako, a nikad se nisam ustručavao to javno da kažem kakav je ko voditelj od strane pevača, i onda sam ja otprilike rekao sledeće: kad Radiša Urošević može da bude voditelj, može i Goran Milošević da bude pevač. I onda sam ja zapevao javno na Radio Fokusu: Rado moja bela, i da sad napravio sam show program od toga. A inače, vaše vođenje programa nisam imao čast da posmatram. E, baš šteta, me jako zanima kakav je bio komentar na moje vođenje. Ajmo mi na ono gde ste neprikosnoveni, naravno, to je lepa pesma. Sljedeća antologija, Nad izvorom vrba se nadnela. Inače, mnogi ne znaju da su autori ove pesme jedni od mojih najdražih gostiju, Andrija i Toma Bajić. Da, sjajni su, i sa njima sam radila puno. Pesma kao lek. U emisiji Pesma kao lek, pevačka diva naše narodne muzike Jasna Kočijašević. I evo, prenose mi kolege iz režije, izlaze vama brojevi telefona, poštovani prijatelji, i za SMS poruke za svaku zemlju ponaosob. I evo, prenose mi kolege i koleginice iz režije, kaže, neko se seća, uz naravno pozdrave za nas dvoje, kako je Jasna nekih godina, mnogo davno, pevala gardistima ovde u Beogradu. Sećate i tih trenutaka? Kako da ne, ja sam dosta sarađivala sa orkestrom Doma armije ili Doma vojske, sad, tako da sam puno nastupa imala za te mlade momke gardiste, za vojnike na Batajničkom aerodromu. Ja, evo, sad sam se setila tako nekih situacija. Kad sam počela da radim i fino zarađujem, kupim auto. Koji auto? Wartburg. O, to je bila limuzina u ono vreme. Wartburg, a nije to Urus Caravan? Nije, manji. Pa manji, ali sjajan auto je bio. I sad ovako, bilo je situacija da, mislim, u početku je tata išao sa mnom, ne da bi me čuvao, nego da vidi kako vozim, da li, eto, tako mogu bezbrižno da me puste. I onda je bilo situacija kad malo brže vozim, ono, pogotovo kroz Batajnicu kad se vraćam, a tata me zvao: Lelo, kaže, Lelo, pa nemoj, vidi, piše tamo, na primjer, 50, a ja vozim 70, to, kasno noć. Ja kažem, tata, to noću ne važi. To može, tek posle par godina kad je tata počeo da uči da vozi, kad je došao na testo, meni: Lelo moja, što si ti mene lagala? Elem, bila je situacija, tada je postojao gradski saobraćaj Nova Pazova Muhar u Zemunu, i momci, vojnici izađu u Beograd, jeli tako, za vikend, i pobegne im zadnji autobus kako da stignu do Batajnice. Ali imali su sreću da ja naiđem. I prosto nikad se nisam plašila da stanem da primim stopere, a njih je znalo da bude... A vojnike naročito. A vojnice, četvorica, petorica, stanem ja, ja ih primim u auto, u Wartburga, oni jedno drugom u krilu pozadi sednu natrpa. Bila je situacija da nas bude po 7-8 u autu, doveze me njih do Batajnice, do aerodroma, oni izađu, već su oni znali gde je žica rasečena i žbunja, isečeno da mogu da se provuku. A zašto je to bitno? Em što sam činila dobro delo da ih dovezem, em pošto sam često imala te nastupe tamo, ovaj, u garnizonu Batajničkom, pa da li mislite da je mogao neko da ima veći aplauz od mene? Ne, imalo šanse. Naravno. Kad su me prvi put videli i čuli, pa kad su prepoznali da sam ja ona što ih doveze noću, kakvi, pa ja sam završavala program, pogotovo kad krenem sa bosanskim pesmama, jer ono je bilo, jel, iz ovaj, ex-Jugoslavije, Mladog sveta tu,
Tako da sam bila njihova carica dugi niz godina. Sjajna priča, a sad sjajna pesma. Ako mene pitate, da izdvojim od ovih večerašnjih 12, 13, 14, koliko stane u emisiji, koju bih odabrao vama da preporučim, prepišem, i to na zdravlje da vam prepišem, to je pesma Petli poje, ustaj zlato moje. Ali vas molim, dobro ostavite sve sa strane što može da vas omete, sklonite čaše sa stola i poslušajte kako je svirao maestro Dragan Aleksandrić i kako je pevala uz maestra Dragana Aleksandrića i njegov ansambl Jasna Kočijašević. Pesma kao lek. Dragi prijatelji, jednog dana ću vas pitati za komentar kad se budemo negde našli. A šta kažete, kako Jasna peva pesmu Petli poje? A šta kažete, kako je to odsvirao Dragan Aleksandrić? Prosto više neću ni da kažem koje su to godine, ali ovu ploču moram da pokažem. Malo cik, malo cak. Deluje devojački kolega, zumbiraj što mi kažemo u žargonu. E, ali ovde moram da pročitam šta piše pozadi ploče. Ovaj devojčurak je osvojio prvu nagradu stručnog žirija na najvećem festivalu narodne muzike svih vremena na ovim našim prostorima, na festivalu Iliđa, sa pesmom Pereta Nasijevića, Malo cik, malo cak. Koliko se sećam, tad se to pevalo u alternaciji, a vaša je bila čuvena i slavna i nenadmašna Nada Mamula. Jo. Da li sam u pravu to što saopštavam, da li ima nešto što vi ne znate? Da, da, bile smo alternacija jedna drugoj. To je bio događaj zahvaljujući kome sam ja ušla na velika vrata u svete. Pobediti strade na Iliđi, molim vas. Da. Pored, pa sad bi trebalo da ređemo celu emisiju, jel da kažemo, pored koga? To je bilo ostvarenje sna. U stvari, znači, kad je prošlo, shvatila sam da je to ostvarenje sna, ali ja taj san nisam sanjala unapred. Ja sam došla da pevam, da budem tu među svim tim velikanima, prosto da budem, da se družim sa mojom Rajom Iliđanskom, jer tu sam provodila leta. Znači, određen deo publike znala sam da ću da imam i da će biti vrlo bučni u navijanju za mene, ali je mnogo važnija odluka stručnog žirija. Naravno. To je nešto što mi je otvorilo vrata. Jeste, Boga mi, jeste. E sad, ta vrata su otvorena, ali ja uvek želim da insistiram na sledeće. Jasna Kočijašević je, ajde da kažemo, naročito nekih ovako zadnjih godina i pojavljivanjima, naravno, na prestižnim emisijama i u prestižnim medijima, uglavnom predstavljala svoj, ajde da kažem, onaj neki stari izvorni opus, pre svega, ali primetiću, Jasna, ne znam da li ćete se složiti s tim, da ste, čini mi se, zadnjih godina, pa možda čak i nekih 15-20 godina, pomalo, ili možda čak i pomalo više zapostavili neke vaše lepe novokomponovane pesme zarad ovih izvornih. Prosto sticaj okolnosti je takav. Ne bi ja to mogla sad nešto da kažem zašto je to tako. Mm-hmm. Ali jeste slažete da je tako? Pa ispada da je tako. Zaista ispada. Duša me boli za neke vaše prelepe pesme koje su i tad kad su snimane bile moderne, a i danas su moderne, i žao mi što nisu u samom vrhu slušanosti, a mogu da budu. Ja sam se malo ovako i povukla, malo što sam htela, malo što nisam htela. Da. A onda bilo je situacija u tim pojavljivanjima na televizijama, mm-hmm, gde je uglavnom ili isključivo pevanje uživo, da orkestri baš i neće da učete nove pesme, jer sve to, bude ono malo vremena da se uči, da. To bude hajmo na 1, 2, 3 i uglavnom u takvim prilikama se peva ono što može, što znaju, da znamo. Jeste. A inače, valjda i što sam starija i zrelija, to su pesme koje mi baš onako leže. Jeste.
Tako da nisam se nešto ni bunila mnogo, ni insistirala tako, na nekim drugim. Upravo da, to. Da. A onda su, jeli tako, došli neki novi klinci na mesta muzičkih urednika. Koji pa hvala vam na tome što me... ne, mislim na one druge prijemčivije da gledaju i prate šta se dešava na nekim drugim televizijama i taj mladi svet. I prosto... Prosto je tako kako je, ali znam da budem iznenađenje tako na nekim manifestacijama kad sam i kad otpevam nešto što je aktuelno, da vidim da ja to i znam i mogu. Da i to možete da donesete na vrhunskom nivou. Meni ništa nije problem. Ajmo na pesmu Ja ne žalim oči svoje. Jasna Kočijašević. Pesma kao lek. U emisiji Pesma kao lek na televiziji Duga, interplanetarnoj televiziji, gost je velika diva naše narodne muzike Jasna Kočijašević. E sad, gledajući ove snimke, evo odmah da vas pitam, imate li šta zamjerit ba, što bi se rekao u Bosni? Naprotiv. No. Ako si gledao, znači, dobro si ispalio, onoliko koliko meni. Odlično. Prezadovoljna fino sam. E sad ovako, po menu Hiliđu, naravno sad kako da zaobiđem tu činjenicu, a da se ne prisetim jedne zaista neverovatne pojave. Upravo na toj Hiliđi takođe nagradu, i to veliku nagradu, je osvojio i vaš životni saputnik, čovjek koji nam je ovdje, zaista moram to da priznam, prosto oplemenio i emisiju i televiziju, oduševio naše kolege i svojim manirima i prezentacijom svojih pesama. Dakle, vi i Dragoslav Mihajlović Kanarinac. Ja ovaj sam se zabrinula da ga nećete spomenuti. Taman posla. On je jedan od mojih favorita, to i on zna, to znaju i moji ostali prijatelji među muzičarima. Zašto je ljubimac? Pa zato što je između ostalog uspeo da prizna i u toj emisiji da ima caricu svoga srca, a to je Jasna Kočijašević, a to malo njih priznaje čak i ako ima. On je to rekao javno, o tome pisao u knjizi Bele note i svaka mu čast na tome. E sad, ajde sad opet malo da pređemo na romantiku, sad gledajući ovaj vaš styling, što kažu crveno-crno. Da li je zaista tačno da čekajući tamo u holu RTS-a jedne prilike, jedne godine, otišao je po sladoled, on se istopio? Ja više... je to stvarno bilo tako? Pa da, samo što je sad on glorifikovao taj sladoled i malte ne, kao da mi je auto kupio i ja sam sad pala odmah na taj sladoled. A mislim, a ništa nije od toga. Ništa, a čak nije od sladoleda ništa. Ma jes, pa dobro, uzela sam sladoled, šta ću, volim slatkiše, bila vrućina, normalno da ću da uzmem, šta da radi. Topi se, jedino da ga baci, a meni žao da ga baci. Ja sam uzela, ali to je sad toliku dimenziju dobilo, stvarno, ko da mi je fiću da ona... A tako počelo stvarno? Ma nije, naravno da nije, možda u njegovoj glavi jeste, ali nije, to je bilo... bio to susret kolega koji su došli na isto mesto da snime spot. On za svoju pesmu, ja za svoju, i samo smo se upoznali i posle toga otišli svako na svoju stranu sa svojim mislima. Ja zaista ne znam šta je on... A znači da je otišao po neki auto, možda bi... Pa ne, mislim, koliko se priča o tom sladoledu, kao da je... Ja ne znam koliko se sećamo, o tome su čak i novine pisale. Ne znam da li se sećate, ali pa, ja... Pa pisale su ako je on dao intervju. Ne znam ko je dao intervju, ali ja sam u nekim novinama to čitao. Pa jeste, što jeste, jeste. Mislim, ali pazi sad, onako ruku, što kažu, krivo sedi, pravo besedi. Da. Ja se zaista sećam tog sladoleda, ali sećam se tog čina, sećam se moje dileme, jer ja sam osjetila da se tu iza tog sladoleda krije nešto više, a ne želim sad ako ga uzmem da ispadne da je to, pa zamislite. E, ajmo pa sad da čujemo u stvari, sladoled, da čujemo vas. Sad u stvari kako je to počelo. Ko je to? Pa to između... pa to je tajna, pa ne. Prvo nije počelo tad. A nije tad počelo? Pa mi smo, kažem, otišli sa svojim mislima, svojim idejama kud koji odatle. On imao svoje koncerte, svoje nastupe, ja svoje. Ali s obzirom da smo
snimali za istu kuću, diskografsku, opet malo pa nas spoje, malo hteli mi to ili ne, ili i bili to... ste čak i na ovoj Iliđi, je li tako, zajedno? Pa samo smo pevali zajedno, mislim, zajedno, on svoju pesmu, ja svoju, ništa to nije bilo zajedno. Znači, ni tad nije bilo, znači ipak kasnije. Kakva Iliđa, tad sam bila sa mojom familijom. Pa to sam htio da izvučem, znači tu je trebalo truda ili... Pa nego kako? Mislim, ja sam samo što sam završila srednju školu, imala drugove, drugarice, druženje, svi đuture idemo, sve se dešava zajednički. I sad nekako ja sam tako funkcionisala. Tako da sad tu meni neko skreće pažnju, odvratim... E sad još jedno pitanje, ali ću ga dići na jedan pesnički nivo. Slušam. Jovan Dučić je ustvrdio poodavno da se muškarac najčešće zaljubi gledajući ženu, a da se žena najčešće zaljubi slušajući muškarca. Da li je to možda bio i vaš slučaj? Jeste. Dozvoli. Jeste. Za ovo mi čestitaj. Pa čestitam Dučiću. Ne, dobro, vama što znate ali taj stih. Da. Da, što jest. E, baš tako, on je mene gledao. Ja nisam baš odmah slušala, pravo da vam kažem, nekako mi te niški žargon nije odmah uhvatalo, ali posle sam navikla i nisam obraćala pažnju. Verovatno su prave reči bile govorene. To, i onda mali... I onda više nisu ni smetalo. To kažu, naglasak. Da. E, dobro. Fino. Baš smo se lepo u vezi Dragoslava Mihajlovića ispričali i pričat ćemo još, a sada mi čujemo pesmu koju preporučujem svim bivšim, sadašnjim i budućim klincima ovog sveta. Vi klinci, kad budete počeli da se zaljubljujete, ali kad budete počeli i blago da se razočaravate u ljubav, i kad budete shvatili da se samo ljubav ljubavlju liječi, što bi rekli u Bosni, onda ćete tražiti za vašu dušu pesmu koja će tek da doživi svojih 5 minuta. Joj, jasno da mi je radio nacionalni, kao što sam ga imao 8 godina, a zvao se Fokus. Ja bih ovu pesmu za 6 meseci digo u 5 najtraženijih novokomponovanih narodnjačkih pesama. Uopšte ne sumnjam u to, ali samo ne znam ja kako bi se snašla da sad ovim godinama postanem zvezda. A ne, zbog zvezda, ne. Naravno, razumeli smo se, nego mislim da se slažemo i vi i ja da ova pesma zaslužuje da bude daleko. Ma slažemo se mi da se ponovo vrati Muzička apoteka, samo ne znam kome treba da pišemo pismo, peticiju ili već šta, o tome ćemo postoji. O tome ćemo malo kasnije. Mora da postoji način. Obratite pažnju na pesmu Kaži šta te to menja. Pesma kao lek. Eto, dragi prijatelji, to je na tom albumu takozvana LP ploča. Je sad za klince koji ne znaju šta je to LP ploča, to znači velika ploča, a ima malu rupu u sredini. Za divno čudo, mala ploča ima veliku rupu, zašto je tako? Tako je, šta da se radi? E, na ovom albumu, dakle, Kaži šta te to menja, A1, ima tu još lepih pesama, čućete kasnije, oj, meseče noć obdio stara, čista poezija, onako jesenjinovska, moj neven i tako dalje, i tako dalje. Samo da ovde pomenem i da pozdravim još jednog gorosta sa naše narodne muzike, maestra Ljuba Kešelja, koji je komponovao ovu pesmu. Međutim, vi dođete u studio da snimite i šta se dešava? Jao, baš kod pesme koju smo upravo čuli, desila se situacija da treba da je snimim, nema teksta. Papir sa tekstom se izgubio, a pesmu sam naučila po prvoj strofi. Obično to tako i bude, naučiš prvu strofu, legne i onda, naravno, pred pevanje, pred snimanje, peva se cela pesma da legne tekst. Ali toliko je meni legla ta prva strofa i sve kao, ajde, ima vremena, doći će red i na celu pesmu. I došla sam u studiju, treba da... Nema papira, nema, u zemlju propao. Šta ćemo? Zovnem ja Dragana, mog Dragana, rekao, Dragane, imam problem. Ne mogu da nađu tekst.
i ajde, ja mu izdiktiram ovu prvu strofu, nešto se čudno dešava. Pa se ti snađi. I dovrši, je li dovršio čovjek? To mu, naravno, pa evo, čuli smo pesmu. I drugu i treću strofu. I drugu napisao. I treću strofu, pogotovo je ova baš ovako simbolična, kaže mi srećo i tako to. I jedna zvezda s neba pala, da li je ljubav prestala i tako to. I napravi on sjajan tekst koji se tako lepo uklopio. Naravno da nije on potpisnik teksta ove pesme, jer neko drugi to napisao. I stoji, nije ona kriva što je tekst taj zagubljen, ali eto, pesma je snimljena i zvuči ovako sjajno. Dakle, Kanarinac nastavlja vama da se udvara gotovo u svakoj godini i u svakoj pesmi. A počelo je, ako se dobro sećam, i sa Vereničkim prstenom, i sa Mladoženjom, i svadba, i kako beše za naše venčanje, i mogu bi da nabrajam sad čitav opus, jel da, tih pesama koje on vama posvetio, a lal mu vera i kapa mu dole i svaka mu čast. Evo, s moje strane, veliki, veliki pozdrav velikanu, rekao bih, unikatu naše narodne muzike, maestru, pesniku Dragoslavu Mihajloviću Kanarincu. Sledeće naše druženje obećavam i nagoveštavam svojim poštovanim gledaocima i slušaocima širom sveta. Dakle, imao je umetničko veče Kanarinac, večeras ima umetničko veče Jasna Kočijašević, a dogovorili smo se da naše sledeće, treće veče bude zajedničko, da nam dođu i Jasna i Kanarinac i jedna harmonika ovako i da napravimo Meraklijsko sevdalijsko. I samo nemojte tada pitate ništa za sladoledu, jer on ima drugu priču. Da, da, da. A ovo za Dučića i ova romantika možda lepa. To može, to može. I to da sam mu muza i da su sve te pesme nastale kao inspiracija. Carica, carica moga srca. Sve ja to moram da citiram, ja čuo to i zapamtio šta da radimo. E sad naravno, kako da vas pustim iz emisije bez interpretacije kojom ste zaista postavili pečat u svom poslu, a naročito u ovom nekom blago sevdalijskom opusu, a to je naravno pesma Cvati ružo moja. Pesma kao lek. Dakle, vrhunac interpretacije legendarne pesme, ali ovde moram da kažem nekim muzičkim neznalicama, slobodno to mogu da kažem, koji snimaju ovakve pesme ovakvog kalibra, kad na primer potpišu i stave 3x-a, kaže tradicional ili izvorna pesma, time se krši lik i delo najvećeg autora bosanskog sevdaha 20. veka, a to je bez ikakve konkurencije i dileme jedan veliki sarajevski gospodin i dugogodišnji šef tamburaškog orkestra Radio Televizije Sarajevo, a zove se Jozo Penava. Eto, imali ste čast da snimite samo jednu od njegovih legendarnih pesama, iako pošteno rečeno ovu pesmu je prva snimila Zora Dubljević, naravno, koja je takođe ostavila pečat, ali dobro, za to vreme i za takvu tehniku snimanja i Zorina verzija, naravno, maestrala u Šerbinu, svirku, da, svakako, da. A vi ste ovo osvežili u svirku, pretpostavljam, Ljubiše Pavkovića, tako, da. Pa ko bi drugi ovako nešto isvirao. A tu sam pesmu zavolela kad sam je prvi put čula i baš mi onako bila želja da je snimim, Na moj način. Naravno, naravno, sa pošteno rečeno i tehnički, da, daleko da, savršenijom dikcijom. Naravno, to svi primećuju. E sad ovako, kad već pominjemo te neke pevače i taj neki vaš repertoar, da li je tačno da ste vi pre snimanja, dakle, svih ovih teških narodnjaka, ovo su zaista teški narodnjaci i ti novokomponovani, ove stare izvorne pesme, pevušili i zabavnu muziku? Da. Kao na primer... Kao na primer. Oh, sad stvarno. Ovo je bilo baš onako. S neba pa u rebra, da, da. Pa, pevala sam repertoar Lole Novaković. I ja. Pevala sam... Da može jedna kap Terez. Ljubav. Da može jedna kap ljubavi. Neću dar, neću nakit. Nemoj hteti, pustim novcem, sjajnim zlatom da me kupiš.
Samo kap veselja tražim, samo malo, malo smeha, vedri pogled oka tvog ovu noć. Ako želiš, tebi dajem. I tako dalje. I tako dalje. I tako dalje. I tako dalje. Sjajno. Oh, to je samo mrvica. Mnogo toga znam. Naravno, naravno, naravno. I pevam. Pevam ovako za sebe. Da. Nažalost, nažalost, nekada bi se postalo to što ste vi postali i taj repertoar se podrazumije. I ne samo taj, nego što bi govorile naše nane, takozvana lipsana vrsta muzike, a to su lepe, stare gradske pesme, romance. Pa nešto da kažem. Koje su, nažalost, toliko zapostavljene da je to bruka i sramota. Ja nisam imala priliku da pokažem šta sve znam i mogu da otpevam. A kome danas to je pokazati? Ajde da budemo najiskreniji. Pa dobro, bilo je vreme kad je, jel, kad se je moglo i kad se imao kome. I kad se imao kome. Ali dobro, ima još uvek ljudi koji cene prave vrednosti, absolutno, ali nažalost sve manje emisija takvi koji bi to mogle da, upravo, da upravo podrže. Tako da ostaće. Ništa, evo ja sebi stavljam u zadatak, ha, možda čak i ove godine na nekoj televiziji, možda čak i ovde, krenemo sa nekom šlager varijantom. Šlageri su totalno ovde zapostavljeni, a kakva je to bila škola. Na prostorima vi ste pomenuli Lole, ja sam mogao da ređam do kraja emisije, i Lea Martina, pa i Stojnića, i Kemu, i Arsena, i Gabi, i Bobu Stefanovića. Sve. Meni danas srce zadrhti kad ja čujem na bilo kom radiju, a nema šanse da čuješ ni Arsena, ni Bobu, ni sve te o Loli da ne pričam, ju skoro da su zaboravili. Katastrofa. Ajmo mi na pesku, jednu tešku ćirilicu. Ovo vam preporučujem, dragi prijatelji. Znate zašto? Kad čujete naziv pesme Kosi momče livadu, to mnogima možda vama daje više te livade, ovci i tako dalje. Neki su možda s pravom primetili da se 60. godina više pevalo o ovcama nego o ljudima. Ali to nije slučajno. Ali, ova pesma ima jedan šmekerski završetak. On kosi, ona čuva tamo ovce, ali ga ipak moli, s obzirom da je u napunu snage i kad je već takav kosač, da ne bude lenj i da dođe da svaki zarastao žbunić obradi kako treba. Ova pesma ima naravučenije. Pesma kao lek. To ide od mene. Da, Boga mi, dragi prijatelji, verujem da ste izvukli naravučenije iz ove pesme i zašto uvek kažem, slušajte poentu. Nemojte ako vam se ne svidi početak pesme da kažete čobanska pesma. Ovde je vrhunac upravo na kraju, a tu je nekako i najlepše. Uvek mi još nismo na vrhuncu, stižemo do pesme koja je zaista remek delo u pravom jesenjinovskom smislu napisana, nije ni čudo ko je napisao. Pesnik blaženo počivši Panta Radivojević, koji je čak i mi Krnjevcu napisao neke od najlepših njegovih pesama, napisao je reči za pesmu Oj meseče noć obdio stara. Maestro Ljubo Kešelj, što kažu u Hrvatskoj, uglazbio, da ne kažem komponovao, a peva još je dare diva naša Jasna Kočijašević. Pesma kao lek. U emisiji Pesma kao lek, istinska diva naše narodne muzike Jasna Kočijašević, još nekoliko minuta. I sad ja pitam mog poštovanog kolegu Tonija, majstora za kamerom, koja je prva dama po tebi profurala minić na našoj estradi, za koju ti znaš? Obično se za Lepu Brenu kaže, tako? Da. Lepa Brena je snimila, kako beše, Čačak, Čačak, 81. godine, kad je Tito umro, onda kažu, posle Tita, Lepa Brena došla. A poštovani kolega, pogledaj ovo, ali ukadriraj ovo, ukadriraj. Nije za decu mlađu od 12 godina. Sad ćemo mi da izračunamo vremenski. Dakle,
Pa makar jedno 10 godina prelepe Brene, Jasna Kočijašević, ali dobro ima tu. Ali samo da vam kažem, Dragan je kriv. Pa znate kad bi ja digla toliko haljinu? Nikad. A on je sedeo tamo negdje sa strane, prvo, znaš ono, još malo, Dragane, još malo, e, pa onda sam pomislila kad mi on daje zeleno svetlo. Prema tome, poštovani narodnjački svete, širom planete, nije lepa Brena Fahreta Jahić prva profurala Minić na našoj estradi, sa mnom je u studiju, Jasna Kočijašević, povodom kanarinca, nek mi bude dopušteno sljedeće. Kako podatka sam došla. Uz pozdrav za mog druga i velikana narodne muzike Dragoslava Mihajlovića Kanarinca, dobio sam informaciju koju ni sam nisam znao, podelit ću je sa vama. Dakle, gospodin Dragoslav Mihajlović Kanarinac je vlasnik povelje, kapetan Miša Anastasijević za životno delo u muzičkom stvaralaštvu i za očuvanje etnomuzičke vrednosti Srbije. Neki bi rekli na čistom srpskom povlaka latinskom laureat. Ali ja imam još nešto da dodam. Zaista je bilo krajnje vreme da neko to primeti. Dugogodišnji rad i boravak na ovoj sceni moga muža, znači, dotični Dragoslav Mihajlović Kanarinac, moj suprug, nosilac je još jedne velike nagrade. To je najveća nagrada grada Niša. Da, kao što Beograd, jel tako, ima svoju nagradu, jeste, oktobarsku. Tako, grad Niš ima 11. januar, 11. januarska nagrada, gde je on dobio nagradu za 50 godina umetničkog rada iz oblasti kulture i za očuvanje. A lal mu vera, kapa mu dole i svaka mu čast. Narodno melosa i čestitke. Sa željom da nam još potraje i da dobije još nagrada, naravno. A evo kako i zašto, kad se ženi ptiče kanarinče, onda ne samo da svadba traje 7 dana, nego se piše i ovakva pesma za naše venčanje. Pesma kao lek. Jedna lepa definicija umerenosti kaže da treba prestati jesti, piti, pričati, doduše još nešto četvrte, ali nije za pomenu, onda kad je najslađe. Ako smo vas zasladili, upravo je sad moment da poštovano Jasni Kočijašević zahvalim što je došla u moju emisiju Pesma kao lek i da unapred najavim Bože zdravlja za sljedeću 2016. godinu, druženje u proširenom sastavu. Dogovoreno, držim vas za reč, hvala za ovaj termin, hvala gledalcima. Evo, mi se sad odjavljujemo i opraštamo se i da želimo srećnu novu godinu, dobro zdravlje svima vama koji ste ovog trenutka sa nama i budite i dalje uz ovu televiziju i sljedeći one tamo godine. A nama kreće odjavna špica uz pesmu. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovjek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.